Marko, sa Miletom Tomićem sam počeo razgovor konstatacijom da je dobro i kada se utakmica ovako odigra, kada je dosta teško i na kraju pobedi. Pa danas stvarno teška utakmica, Trstenik odličan protivnik, stvarno igrali su i oni momci za tri boda koji ih ostavljaju u borbi za opstanak, a mi jurimo to prvo mesto i mnogo je teško. Danas je teško vreme i ambijent ovako dobar za fudbal, trava vrhunska i stvarno bilo teško mnogo. Eto, imali smo sreće da iz jedne kontre damo gol i kasnije čuvali tu prednost pametno, nismo im dozvolili praktično da nam uđu u 16-terac. Ja sam jako prezadovoljan zato što počinjemo da igramo takmičarske utakmice, kad damo gol, znamo pametno da odigramo do kraja, evo to smo danas odradili kako treba i nadam se da ćemo u ovim gostovanjima, pre svega gostovanjima koje nam predstoje, da igramo još pametnije i da skupljamo bodove, jer prvenstvo je jako naporno, eto Surdulica, Juri Sinđelić pobeđuje, znači nama ništa drugo ne prostaje nego da mnogo dobro radimo na treninzima i da nastavljamo dalje ovu žetvu bodova, da nastavimo ovaj niz kao što smo danas igrali.